Još su stari Latini rekli, lekar leči, priroda isceljuje. Ona je dosledna ovoj izreci, veruje u prirodu i njenu isceliteljsku moć. Zato je počela naše proizvode prvo da koristi lično za sebe. Njihovo dejstvo bilo je takvo da ih je odmah preporučivala svima. Dopala joj se i poslovna mogućnost koju FLP pruža. Pomogla je velikom broju ljudi da žive zdravije i lepše i postala menadžer za samo 4 meseca. Nesebično i sa puno ljubavi pomaže i svima nama u Novom Sadu kada je potreban lekarski savet vezan za primenu naših proizvoda. Doktor medicine, specijalista kineske tradicionalne medicine, menadžer u FLP-u, danas vodi blok iskustava korisnika i lekara. Molim vas da pozdravite jednim velikim aplauzom doktorku Jelenu Vujasin. Dobar dan svima. Hvala voditeljki na lepoj najavi. Hvala direktoru na ukazanom povjerenju da danas zajedno odradimo jedan vrlo osjetljiv segment današnjih događanja. A to je korišćenje i primjena proizvoda Forever Living Productsa u svakodnevnoj praksi. Obožavam proizvode Forever Living Productsa, a nadam se i vi također. I zamolit ću da oni koji imaju nešto da kažu, kako koriste, zašto koriste i šta su s tim dobili, da dođu ovamo kod mene na binu. Da zajedno pričamo o tome šta osjećamo kad koristimo ove proizvode. Vidim li ja to da mi imamo nekakvog straha za izlazak? To je prirodno. To je u redu. Zašto? Zato što se uzvrpoljimo, htjeli bismo mnogo toga reći. A u biti treba govoriti samo odavde, iz srca, koliko nešto volimo. I kad tako pričamo, onda to izvire iz nas i traje. Mogli bismo tako cijeli dan i pred 100.000 ljudi. Zahvaljujem se hrabrima, evo ih kako lepo izlaze i kako ćemo fantastične stvari čuti. Ja ne znam, nisam se s nikim od vas danas dogovarala ko će da izađe. Nisam se s nikim dogovarala šta će da priča. I za mene će ovo biti uzbudljivo, baš kao i za vas. Molit ću da se predstave, da kažu zašto, kako, kada i šta su dobili sa proizvodima Forever Living Productsa. Dobar dan svima. Ja sam Julka Rakić i u ovaj program me uvelo upravo iskustvo mog deteta. Moja najstarija devojčica imala problem sa bronhijalnom astmom i mi smo, zahvaljujući ovim proizvodima, taj problem rešili. Ja sam to iskustvo već više puta pričala, a sada sam izašla da ispričam jedno novo. Naime, radi se o jednom mom kolegi sa posla, koji je, čini mi se negde prošle zime je to bilo, imao prelom ruke koji se desio od jednog udarca, jakog udarca loptom na fudbalu. Slomljena je podlaktica, čini mi se taj završni deo palčane kosti da je bio u pitanju i moralo je to operativno da se reši, urađena je jedna operacija. Međutim, javila se komplikacija, došlo je do aseptične nekroze kosti i morala je da bude obavljena i druga operacija. Ja sam, zahvaljujući upravo jednom ispričanom iskustvu na Danu uspeha, sećam se vrlo dobro, doktor Vukić je pričao vezano za svoj saobraćajni udes i brojne prelome koje je imao i ja sam naravno pažljivo zapisala sve što je doktor koristio i ovom mom kolegi to prvom prilikom preporučila. On je pristao i uzeo je punu preporuku, koristio je Freedom, koristio Active H, RG Plus, kalcijum i čaj naravno. I rezultati su bili izuzetni. To se jako fino sve saniralo.
On je imao ugrađen, znači rekla sam da imao drugu operaciju, ugrađeni su bili neki šrafovi, pločice, već ne razumem se, imao je spoljašnji fiksator. Nakon 3 do 4 meseca, znači negde 3,5 meseca, to je sve skinuto, ruka se fantastično oporavila u funkcije i tako da je on prezadovoljan i evo, ja sam izašla da upravo ovo iskustvo podelim sa vama, vođena time da će verovatno nekom biti od koristi. Hvala vam. O, super. Ovo je vrlo interesantno iskustvo. Znamo da kad imamo prelom kosti, kad nema nikakvih komplikacija, bez ovih proizvoda naravno, onim putem kako to inače u medicini radimo, to se rješava negdje za 6 nedelja. Julka je spomenula i aseptičnu nekrozu kosti. Znači imamo komplikacije unutra. I gnojenje i rastapanje kosti i koliko sam dobro shvatila, za koliko mjeseci si rekla? Pa nepuna 4 mjeseca. Nepuna 4 mjeseca. To je fantastično, ljudi. Zato što ti procesi znaju trajati godinama, zna biti više operativnih zahvata i, nažalost, vrlo često uopšte to ne možemo riješiti i postoji trajna invalidnost. Zaista hvala ti puno na ovom iskustvu. Da vidimo dalje. Dobar dan, ja sam Marija Čenejac. U program sam ušla već par godina i uglavnom sam, ne uglavnom, ušla sam zbog svog zdravstvenog stanja i dosta sam svojih zdravstvenih problema rešila. Pričala sam ja tu na sceni o svojim problemima, a najnoviji problem koji sam rešila, eto, rešila sam i da vama prenesem, to je holesterol koji sam posle dužeg vremena uspela baš da dovedem u pravo stanje. I prvi put u izveštaju mu piše lipidni status je u redu. Imala sam povišeno baš indeks ateroskleroze, jednu godinu mi je bio 9 i nešto. HDL mi je najviši bio 0,79. To je onaj dobri, jel? Dobri, a loši mi je uvijek bio preko granice. E, sada je to došlo u disbalans i sada mi je taj HDL 1,22, nešto neverovatno za mene, a indeks ateroskleroze 2,06. Mislim da mi je tu puno, ne da mislim, ja osjećam da je ovaj novi Artisim puno pomogao i dodala sam i licijum koji sam koristila češće, verovatno da je to. A aloju? Aloju, naravno, a gde im leči, dosta ginko ja koristim, puno proizvoda. A čiju? Čiju koristim, vitamin C, volim, ali volim više vitamin C. Nešto mi je lepše kao što, a mleč još više i sve volim više i za ličnu higijenu koristim za moju dečicu, sad mi je i majka stara bolesna i ona koristi neke proizvode, a to kad rečimo taj problem izaći ću da podelim sa vama. Hvala vam puno. E, ovo je prava stvar, cijela porodica koristi, a ja se divim s koliko pažnje pričate, ovoliko je te onoliko je, bitno je da je riješeno. I fantastično je, očito da je problem trajao puno godina i da se tako fantastično završio. I sad sigurno osjećate strašno puno energije. Jeste, je. E, dobro je. Energije i sreće što sam rešila. Bravo, bravo. Izvolite vi. Dobar dan svima, ja sam Dragana Marić iz Kragujevca i imam jedno veliko zadovoljstvo što mogu da se radujem i da imam sa kim. A moja radost je što sam imala sreće da sretnem kompaniju sa velikim problemom svog deteta. To je treća ćerka koja ima 16 godina sada, a tačno 26. marta 2012. je počela da koristi proizvode po preporuci prvo doktorke Rozmari, a onda moja upornost i želja da sazna više je donela i mnogo saveta drugih lekara iz kompanije i uspešnih ljudi, tako da sam zahvalna što sam ovde i svima onima koji su mi pomogli svojim savetima. Dete je pilo zbog Kronove bolesti, znači aloju, prvo je počela sa beri nektarom, a onda je tu bila i žuta i breskva, čaj normalno uvek, Abeta Care, Arctic Sea, garlic, Naturmin. Od decembra trećeg smo počeli 3 puta po 2 matičnog mleča.
Probiotik je bio uvek, imu blend, kids vitamini B12 od prvog dana zamena za folnu kiselinu iz, kao njena terapija sa instituta za majku i dete, ona se leči tamo. I 16. januara nam je bila zakazana redovna kontrola gde sam ja se usudila da tražim i imunologiju. Mogu li da uradim imunonalaz za nju? Lekar se složio i posle nekoliko dana su tražili hitnu kontrolu ponovo. 29. januara smo se našli zbog uvećanog CRP-a. Onda sam ja prestala da pitam više da li je stiguo imunološki nalaz, jer on stiže za mesec dana, 2 do 3 nedelje traje analiza. Uplašala sam se u smislu, kad je CRP veliki, pa šta ima da pitam da li je imunologija dobra, jer sigurno da nije. Kad smo se pojavili 28. februara, sestra nam je donela upute šta dati od krvnih nalaza i onako nas zadržala kako smo krenuli. Samo da vam kažem, stigla je imunologija, vaše dete je negativno na sve. Krasno, hvala. Ovo je jako važno. Izašlo nas je puno. Vrijeme ne možemo da mijenjamo. Morat ćemo malo kraće i malo brže. Znači, brzo ime, prezime, šta je bilo i kako sam se poslije osjećao. Dobar dan svima. Ja sam Vaja Gićerika iz Teberina, dugogodišnji, izuzetno zadovoljni ovih korisnika. Mnogi od vas su verovatno vidjeli na prošlim danima uspeha kad sam ja poletela trčeći prema bini i rušeći ljude pred sobom, okliznula sam se, izvrnula nogu. Znači, ja se sad ovom prilikom izvinjavam ljudima ako sam nekog možda gurnula ili povredila. Uglavnom, odma nisam mogla da ustanem, nisam mogla da stanem na desnu nogu. Pritrčali su mi u pomoć, moj sponzor je dotrčao, digao me. Odmah su mi pritrčali sa crvenom kremom, sa frstom, počela tu da tretiram. Kad sam došla kući, naravno, odmah oblog od frsta, MSM gel, crvena krema i onaj gumeni zavoj sam stavila, pošto mi je bilo ovaj članak onako rovit. Sutradan ujutru nisam mogla uopšte da stanem na tu nogu. Nekako sam došla do dnevne sobe, počela opet da tretiram to kako treba. To je bio ponedjeljak, ceo dan sam to radila. Da bi utorak, jer je, mi utorkom imamo naše javne prezentacije u hotelu Putnik, ja sam otišla kao da nikad ništa nije bilo, normalno obula cipela, cipelu vezala, niko ko nije znao ne bi nikad rekao da sam ja pre 2 dana na tu desnu nogu nisam mogla da stanem. Eto, to je jedno jako lepo iskustvo. Fantastično, a da smo još Freedoma uzeli za to? Ne, znate šta, ja sam namerno samo pojačala ono što sam pila, a to je bila žuta loja, imublend, licijum, daily, čaj, to sam trenutno tada bila pila i samo sam doze, znači, duplirala. Super, super, Radibolova je inače fantastičan Freedom i jedna ona decilitar mijenja maltene nekoliko tableta brufena. No o tom potom. Naravno da koristimo i naravno da je lijepo i ovo je fantastično iskustvo. Izvolite. Dobar dan svima, zovem se Ksenija Todorović, dugogodišnji zadovoljni korisnik ovih proizvoda. Dolazim iz Novog Sada i sponzori su mi Aleksandra i Bogdan Petković, voditelji današnjeg programa. Imam vrlo mnogo iskustava, ali u petak se desilo, pošto sam ja vas pitač u grupi, da sam pokupila od moje dece da li neku virozu ili nešto, a znam da stiže nedelja i da hoću da budem na ovom danu uspeha. Šta sam ja radila? Ja inače sam zaljubljenik Abeta Kera, zaljubljenik sam žute aloje, Ehinaceu ostala mi je, znači u petak sam je načala, ostalo mi je možda par komada ovde još u torbi, tako da ne mislite, ja sam je sisala po 3 komada odjednom, znači kad god sam osetila da će mi da mi grune sekret i tako nešto. Još sam, da vam kažem, u petak popodne imala čak i prezentaciju i tako sam je i obavila. Kako? Tako što su mi ovi proizvodi dali to da funkcionišem kao što me sada vidite. Koristim čaj, a Abetaker sam vam namerno spomenula zato što ga ja jako volim, ja sam neko ko je alergičan na sunce i zahvaljujući tom proizvodu aloji i kremi za sunčanje ja mogu da se sunčam koliko god hoću. A lekar mi je rekao kad dođe sunce da ga zaobilazi. Hvala. Da, opasno je, nije s našim proizvodima, izvolite. Dobar dan, ja sam Sanja Tomić, dolazim iz Novog Sada i moji sponzori su isto današnji voditelji Sanja i Buđa Petković.
Ja bih htela da vam ispričam jedno kratko iskustvo sa prezentacije jedne kućne kod mene. Došla mi je prijateljica koja inače boluje od čestih migrena. U sekundi je njoj postalo loše, znači pobledela je, počela je da se znoji. Ja sam joj umutila jednu čašu argija, dala sam joj dva ginka odmah da popije i naravno uzela crvenu kremu da je izmasiram. Posle nekih 15-20 minuta je ona totalno došla sebi. Eto, toliko, hvala. Tenjaković Radmila iz Smedereva. Sa velikim zadovoljstvom sam izašla da ispričam svoje lično iskustvo jer se osjećam zdravom i slobodnom. Naime, 2005. godine je bio Hodžkin, gde sam pretrpela, znači, hemoterapije, zračne terapije, što sam odlično podnela, zahvaljujući našim proizvodima, jer sam tada, naravno i sada, ali udarne doze tada su bile, aloja, artiksi, abeta, licijum, propolis, čaj i aktivator kapiju za oči. Znači, sve to odlično podneo i organizam i ja, da bi posle negde 2009. godine sam trebala da idem na operaciju srčanih zalisaka. Ja i danas stojim ovde, što mi je jako drago. Zahvaljujući opet novim proizvodima, ja sam dodala, znači, Cardio Health, matični mleč, RG Plus i sad sam dodala i Daily. Tako da, zato kažem, zdrava i slobodna i hvala proizvodima. I puno energije. A da još jednom samo istaknemo jednu vrlo važnu karakteristiku. Ovo je hrana, ovo nije lijek. Hrana gradi naš organizam, podiže imunitet. Medicina leči lekovima, a sa ovim prije omogućujemo da lijek bolje djeluje, da bolest brže nestane i da se osjećamo mladi, jaki, zdravi. Gala. Jel vidite šta može aloja da napravi od Srbina? Ja sam Branko Miladinović i ja sam pre jedno 6 meseci dobio dijagnozu da mi je prostata obolela i zahvaćena je 80% tumora sa metastazom na kostima. Pa pošto sam ja vidio da sam na ivici pakla, ja okrenem prijatelja jednog, zove se Boriša Tomić, koji je menadžer u ovoj firmi, i njegovu suprugu i vidim šta ja da radim. Oni kažu, dođi da koristiš aloju. Ja sam otišao kod doktora da mi napravi intervenciju. On je rekao da prvo uradi biopsiju. I onda sam ja umeđu vremenu, dok se oni premišljali, počeo da koristim negde polovinom oktobra aloju. Kad sam otišao na intervenciju početkom novembra meseca, od PSA koji je bio 300 jedinica, ja sam imao 9. Kad se ga pitao šta da pijemo od lekova, on je rekao, pa ovo je dobro, šta da piješ? Ja ga pijem neka čuda. On kaže, koja čuda, pa neko aloju. On kaže, pa nastavi. Ja sam rekao, hvala. Ceo razgovor je trajao. Prostatu nisam operisao, nemoj samo da treba da pokazujem, mislim, nije zgodno. Nećemo tako daleko ići. Recite mi samo kako se osjećate danas. To sam teo da kažem. Ovo je bilo pre, znači, ovih dana idem na konačni obračun i mislim da ću taj tumor zajedno sa lojom i uz savete doktorke Marije Ratković, mojih sponzora Ljiljane i Boriše Tomić i u porodici moje supruge, bukvalo da šutim taj tumor tamo gde se šutira i da kažem, njeno veličanstvo aloja je meni pomoglo. Priključite se. Tako je, naravno. Sve ćemo koristiti. Nećemo paziti da li se zove štap ili motka, bitno je da djeluje, je li tako? Kao što vidite, styling mi je dobar, a kad sam počeo, skoro sam ležao. Super. Da li ćete još koristiti aloju? Ja sam donio odluku. Koristim aloju i uključujem prijatelja. Samo malo. Nešto mi je uredio. Šta je koristio?
A da, izvinjam se. Izvinite, molim vas. Ja, znači, koristio sam aloju gel. Koliko? Znači, koristio sam, kako mislite, koliko? Pa jeste li pili pola kantice? A ne, ili... pio sam dva puta po 0,5 dnevno. Onda sam prešao da koristim beri nektar, dva puta 0,5. Sada koristim, ali sve to u kombinaciji, jedno pre, drugo popodne, sada koristim Freedom to go, a inače od ovih preparata koristim A beta kare, licium, kalcium, Arctic Z, Natur Min, pravda ne mogu više da se setim. Ne, Arđi ne koristim, ali Arđi počinje da koristi moja supruga koja se uključila u program. Nisam ni tako koristio. Vidite da ima još puno toga. E, ovako, pošto je pitanje tako bilo postavljeno, ja ću morati malo da dodam. Iz jednog prostog razloga, vi znate da su to bolesti koje su za medicinu prilično nerješive, iako jako puno napredujemo u medicini. Mnogo veće količine su potrebne radi održanja zdravlja. Mnogo veće količine su još potrebnije kad imamo teško oboljenje. Znači, 2-3 decilitra do pola litre rezultati su brži, lijekove bolje podnosimo, naročito kada je u pitanju hemioterapija i rengensko zračenje. I na taj način mi postižemo smanjenje tumora. Aloja inače sa svojim aloje emodinom izaziva programiranu tumorsku ćelijsku smrt. Tu je potrebno od antioksidanata jako puno, nezasićene masne kiseline i ispiranje organizma. Uz primjenu svih naših postojećih antibiotika, od propolisa, od ehinacee, od garlika, iz jednog prostog razloga, zato što u kiselom organizmu raste sve, kao na truloj voćki, kao na truloj jabuci. Dolaze i paraziti, i virusi, i bakterije, i gljivice, i organizam mora toga da se riješi. Psa nije baš uvijek veliki pokazatelj procesa u prostati, ali definitivno, pogotovo kod ljudi u dobi, organizam se prije očisti čak i sa manjim količinama aloje, ali uvijek savjetujemo maksimum da ne bismo, ne daj Bože, pogriješili i da napravimo sve što je u našoj moći i kako nam oni gore daju. Izvolite dalje. Dobar dan, ja sam Stojilović Dragić iz Kragujevca i 2012. sam operisana od raka dojke, bio je najveći oblik. I zahvaljujući mom bratu i snari, ja sam počela da koristim aloju i eto, sasvim koristim. Fantastično, fantastično, vidjet ćete, dobar, samo nastavite uzimati. Da, odmah je čovjeku ljepše i bolje i može da izdrži terapije. Ma sve sam izdržala, sve sam završila godinu. Jeste srećni? Ma presrećna i... Pozdravimo je. Ovo su teške stvari. Recite mi ovako, koristili ste licijum? I licijum, i abetoker, i tugoj, i čaj, ima sve, ali sad to koristim. Koliko ste aloje vi koristili? Da, koliko aloje? Koliko ste pili dnevno? Pa koristila sam prvo tugo po tri puta. To dok ste bili vjerojatno u bolnici koristim aloje tugo. A sada pijem 0,5. 0,5, povećajte, poslušajte me, povećajte, ne daj Bože zla da se krene vraćati. Važi? Dobar dan, da se predstavim, dolazim iz Niša i zovem se Pejić Sučica. Pošto svako od nas ima pravo na splet dveju ili tri dijagnoza, ja sam imala sreću da imam tri koje nisu tako strašne poput karcinoma. I od skora koristim aloju, žuti gel, prezadovoljna sam, nisam mogla da hodam jer je bila reuma, parapsor i bronhijalna i srčana astma alergijskog porekla. Popila sam jednu bocu, sada pijem drugu, koristila sam 0,5 jednom dnevno i koristit ću i Cardio Help, tako da sam prezadovoljna, samo što ne poletim. Dobro, jeste li razmišljali o tome da koristite čaj naš? Da.
Jeste ga već probala? Probala sam na prezentaciji i moram da se zahvalim doktorici Sonji Jović, uz njenu pomoć ću i ostale preparate koristiti. Čudesno. Očistim to. Mi žene inače manje tečnosti pijemo, on nam je potreban i obavezno bar 2 litre dnevno. Biće i toga. E, hvala. Dobar dan, moje ime je Nenad Pejn, ja dolazim isto iz Niša. Ja sam krenuo, sad ću da ispričam samo kratko iskustvo, pre nedelju dana imao sam povredu kolena, inače vučem odavno, to već ide. Imao sam neku povredu kolena, ispalo kolena iz ležišta, inače posle toga, pošto sam već imao iskustvo sa tim, ne mogu da hodam po jednu nedelju dana, sa naravno nameštenjem kolena kod nekog profesionalnog ko to radi. Ništa, imao sam tu porodu, sva sreća, kući sam imao crvenu kremu koju sam kupio zapravo svoje bakije, ali eto, iskoristio sam priliku ja da probam to. Namazao sam odmah veliku količinu crvene kreme tada, pa za jedno 2 sata ponovo i za još 2 sata ponovo, pa sam otišao na posao, naravno tako mnogo da radim, pošto ne može da se izbegne posao, a sutradan sam isto to uradio, znači preko dana, išao na fakultet, na posao, posle ponovo, za 2 dana su mi nestali bolovi, znači po nedelju dana, kažem, nisam mogao da ustanem iz kreveta posle takve povrede, tako da, znači za nedelju dana, eto, to je za 2 dana sam rešio problem koji inače rešavam možda po nedelju dana, čak se to i duže. Tako da koristit ću i Freedom, nadam se, to u skorije vreme, naravno. Super, uvijek volim ovako da razgovaram sa ljudima, bravo. Zato što ponekad vidim i kretanje i korišćenje i počinjanje korišćenja ovih proizvoda. Vidjet ćete kad upoznate MSM kremu, nećete biti bez nje. Mladima to toplo preporučujem jer svaki udarac i sve povrede to jako brzo prolazi. I ako se bavite sportom, to mora biti. Još jedna stvar, apsorbent C. Kako ćete imati snage. Dobar dan. Bošnjak Angelina iz Novog Sada, saradnik sam FLP od prošle godine, aprila meseca, sponsor Vesna Gavrić i viši sponsor Marija Buruš. Medicinska sestra sam u Domu zdravlja u Novom Sadu i samo jedno iskustvo jedne moje pacijentkinje koja pati od reumatoidnog artritisa 25 godina. Kao komplikacija te bolesti nastoje osteomielitis na kolenu, odnosno sama infekcija kosti, koja se raširila, bila je zahvaćena cijela noga pod upalom, jaka infekcija, bakterije znači, koje su se samo taložile i tako stanje je trajalo punih 8 godina. Stanje naravno koje u medicini, jel da nema nažalost nekog izlečenja, samo povremeno za lečenje. Mi smo prošle godine u maju krenuli sa preporukom, uključili smo Freedom, Active H, minerale, Artix, Propolis, Echinacea. Povremeno smo posle 2-3 meseca svaki put znači, nešto ubacivali, nešto oduzimali. Suština svega je da se ta infekcija suzbila, upala je nestala, rane koje je imala na kolenu, koje su gnojile i samo gnojile, su se zatvorile. Frst i zelenu kremu smo također jedno vreme koristili. Ona je u januaru mesecu završila sa previjanjem koje se inače sprovodi u kućnim uslovima. Na naravno veliko iznenađenje svih mojih kolega i ostalih zaposlenih u Domu zdravlja. Žena sada radi sa fizioterapeutom, pokretljivost je sve bolja i bolja, nastojali smo na tome u stvari da se ona koliko toliko samostali i ona je doživotni korisnik ovih proizvoda, trenutno pije žuti gel, propolis i naturmin. A bolova nema. Bolova nema. Hvala. Hvala vama, vrlo interesantno, izvolite. Dobar dan, Maletin Slobodanka. Neću da kažem da sam penzioner, osjećam se mnogo mlado. Imam 69 godina, osjećam se ko 50. Imala sam, to je zaborav, štitna žlezda, bolenje, hiper. Sada idem jednom godišnje na kontrolu kad odem doktor Kez. Ja sam onaka, sve u redu, sve u redu. Kaže, jesi čuo za ovo? Jesam. Dobro. Odem na drugu kontrolu, rezultati su sve u redu. Pa do sad sam popio tako jednako do 90 litera loju i ja bi toplo, moja majka imala gangrenu, spasila sam da se neseče noga, prelom karlice za mjesec dana sela u kola koja je imala 80 kusur godine. Zamislite kakvo je to iskustvo.
A ja, ne kažemo samo da smo mi ovde mrtvi bolesni, mislim o tome. Imamo mi higijenu, bre, imamo i paste za zube, imamo i šampon, imamo i parfeme, imamo i kozmetiku, ovde izgledamo kao da je bolnica, bre. Bravo, lepe proizvode. Dajte malo energije, meni je to bitno da ja, nijedan virus me nije drmno. Kad neko dođe kod mene, kašlja, odmah prs prskam. I dok mi pijemo kafu, bilo dete, bilo šta, ono se smanjuje kašlja. Bez frsta, aloja, lipsa, te najosnovnije stvari, toplo bi poručao, a ovo dalje sve, koliko može i kako može. Ja sam presretni korisnik aloje. Ajmo i da zapevam. Ne može nam niko ništa. Ja ću kocetiti. Imaš pijade žene. Jeste čuli? E, ovo sam htjela da kažem. Vibrirali ste na mom govu. Recite, kad si zdrav, imaš hiljadu želja. A kad si bolestan, ono sam, nisi ni za muža, nisi ni za decu, nisi za komšiluk, ma nisi ni za seks, bre, nisi ni za šta. Ma ni za sebe, ni za sebe, a kamoli za drugog. Zato ovi proizvodi su divni, ovi su proizvodi forever za cijeli život da svakodnevno uzimamo i koristimo da bismo bili srećni, mladi, veseli, zdravi i dugovječni. Dobar dan, ja sam Ljiljana Denić iz Niša i ispričat ću jedno vrlo kratko iskustvo. U julu mesecu desilo se, inače sam dugogodišnji korisnik, desilo se da me je ujela osa, inače sam alergična na ujede. Čistila sam ribe napolje u dvorištu i kad sam videla da su me napale ose, ušla sam u dnevnoj sobi, međutim ona je došla za mnom. I koliko je, vidiš ti to? Ujela me u ovom delu ovde, uzela sam odmah frst i lips, i iz frižidera uzela sam aloju i sela počela da guckam pomalo. Bravo. Međutim, pogledala sam na satu i prošlo je samo 6 minuta i ja sam osetila kao da sam u mravinjaku. Pozvala sam doktorku Sonju. Bravo. I pitala je, rekla sam je, Sonja uvela me osa, ona kaže pa maži odmah lips, first, ja kažem sve sam to uradila, ali slušaj kako se osjećam, od palca do vrha glave osjećam kao da sam u mravinjaku. Ona kaže, aha, dobro, jel imaš vitamin C? Kažem, imam. Kaže, požvaći 3-4 i popi 1 decilitar aloje. Ja sam popila punu čašu, u stvari, aloje. I za sat vremena ponovi to i pusti mi poruku kako si. I ja pustim posle sat vremena poruku Sonji da sam dobro, ali me je ruka i dalje bolela, cela kost. Stavila sam onda posle... Kad je prestalo mravinjanje? Pa posle sat vremena, kad sam popila prvu dozu, to je važno. Veliku dozu i pojela 3-4. E ovako, kad ste sami, nemojte da ne konsultujete ljekara. Ona je imala tu sreću da je i ljekar bio u njenoj blizini i mogao da prati stanje. Ova stanja mogu fatalno da završe. Jer, zašto? Zato što sam i pitala sad ovo kad joj je prestalo mrvinjanje. Zato što može oslabljen imunološki organizam koji je jako alergijski da razvije strahovite pa čak i smrtonosne komplikacije. Tako da nikad ne smijemo zaboraviti konsultovati i ljekare. Jako dobro iskustvo. Prestala ruka boljet kad? Posle 3 dana je ruka prestala. Aj, koja osa! To je to što sam htjela da vam kažem. Posle samo nedelju dana došao je moj sin i pitao me da li znaš jednog dečka tu iz komšiluka, da li sam ga možda učila, inače sam učiteljica po profesiji bila. Ja kažem, nisam, ali znam o kome se radi, zašto me to pitaš. Kaže, pa ujel ga je stršljen i mrtav je. Ajoj. Ejoj, sad smo baš ispričali i onaj ružni dio u životu šta se dešava, da. Htela sam samo da kažem, u stvari šta znače proizvodi. Znaju biti prva pomoć, sve moramo, kao što sam bila ja rekla, jel se slažete? Svejedno je kako se zove, samo mora i ljekar i ovo, život je neprocjenjiv dar. Život moramo čuvati i moramo preventivno, znate, kad se dobro iščisti organizam i kad budete mjesecima koristili aloju uz naše antioksidativne proizvode, onda možemo očekivati da vi s vremenom i izgubite tu opasnu bolest, alergiju. I razumijete, nije ništa vječno. Ovo je materija koja za 13 godina bude druga. Idemo dalje.
Dobar dan, ja sam Lola Marković, izdiša sam. Ja sam prošle godine u leto pala, polomila sam butru kost. 25 dana naši lekari divni u Nišu nisu konstatovali uopšte da je prelom, niti da... Dobro, ajde, pustimo njih sad tamo. Recite mi ovako, šta ste koristili uz ono redovno što su oni radili? Koristila sam Freedom, Naturmin, 2 deci dnevno u početku, ovde sam smanjivala, 6 Artixija dnevno, 6 Naturmina dnevno i Active High, mislim da su bilo 4 u početku. Koliko je bilo potrebno vremena dok je proces zarasta? Samo mesec dana. Posle mesec dana kad sam otišla na kontrolu, kost je bila srasla i pravilno je srasla, što je bilo najvažnije. Apsolutno. Da, bila sam na korak od operacije. I zahvaljujući moj više sponzorki, sad je ne vidim, Mileni Stojanović. Samo njoj. Maknite joj. Zahvaljujući njoj i koleginici Dragani Gojković, želim javno da im se zahvalim. Kako i ne bi, kad nešto što smo već rekli traje minimum 6 nedelja ako nema komplikacija, vi ovako lepo rješavate. Ovakvih iskustava smo već imali i zaista dobru preporuku ste imali. Izvolite. Dobar dan svima. Poštovanje, ja ću vam uzeti malo samo vremena, ali ovo je mnogo važno što hoću da vam kažem. Ja sam Aleksandar Janković, inače sam profesor u Negotinu muzičkoj školi i predajem solo pevanje. Nešto što je vezano, znate svi zašta. Zato je first broj 1 i onda 100 mesta prazno pa bilo šta drugo. Ljudi, za mene je Aloja Božiji dar. A znate zašto? Zato što ja do letos nisam znao ni da postoji ova biljka. Možda je to nekome smešno, ja stvarno nisam znao to. I onda mi se letos desilo da isečem prst. Jeste profesor uzeo brusilicu, pa pomaže tamo nešto kući i brusilica padne i iseče prst. Svih 5 imam. E sad, kako se to desilo? Zašto je za mene Božji dar? Otišao sam sasvim slučajno, posle 2 dana, nisam ni išao kod lekara. Sam sam onako zavio, ono, isprao malo vodom. Iskreno, bilo me je strah da odem. To je bio razlog, da. Bio me je strah da odem kod lekara s onakvim prstom. Ali u suštini ja nisam kukavica, više ću da trpim za sebe, nekako takav sam. Možda i ja sam kukavica, ne znam. Sasvim slučajno se desilo, u jednom manastiru igumanija mi je dala aloju, biljku. Isekla na pola, stavila mi preko prsta, za sat vremena meni se rana zatvorila, gnoj je izašao, kako stoji danas, tako je od tad, za sat vremena. I dobio sam na poklon, imam u svom stanu u Kragujevcu, pozdrav za moje Kragujevčane, pozdrav za moje Nišlije, završio sam srednju školu u Nišu. I od tada se meni dešavaju čudne stvari u životu, zato je za mene aloja Božiji dar. Zato što sam posle 2 meseca saznao za first, nisam znao o biznisu ništa, nisam znao o foreveru ništa, apsolutno ništa. Moja učenica koja je trebala da ide da operiše polipe na glasnicama, a to je za pevače katastrofa. Bilo kojom vrstom muzike da se bavite. Ona je sa firstom rešila problem za mesec dana. I sva srećna me nazvala i rekla, rešila sam problem. Ove godine se desilo za mene čudo, kada su me moji prijatelji pozvali da čujem nešto, ja sam zbog toga ušao u ovo i meni je cilj da pomognem mnogima i ono što hoću svima da kažem, bez obzira da li ste ovde prvi put, da li ste ovde godinama, svako treba da bude svestan šta znače aluminijumske soli i koliko smo mi ugroženi kao nacija od raznih kancera i raznih tumora. I svako voli najviše na svetu one svoje najbliže. Pomozite prvo njima, obezbedite ih da nikada u životu više ne koriste ono što su koristili, da počnu da žive zdravije, da žive lepše i obezbedite im bolji život. Hvala vam svima. Hvala vama. Za glas je to jako bitno, naročito za C vitamin, jel tako? E, jeste ga probali? Jesam, super. E, izvolite onda.
Ja bih molila brzo moje kolege, ljekare, stomatologe, farmaceute, veterinare da dođu ovdje kod mene, da se pridruže, da mi pomognu da ovaj dio ovog našeg programa privedemo kraju. Da čujemo i onaj medicinski dio, šta oni imaju da kažu, da li su oni zadovoljni ovim proizvodima. Pozdravite ih, oni su naši vođe, oni nam predaju, od njih učimo, od njih sam i ja učila. Dobar dan, ja vas sve pozdravljam, moramo da budemo efikasni, pa samo da se predstavim, ja sam Biserka Lazarević, specijalista sam interne medicine, službeni sam lekar kompanije Forever Living Products za Srbiju i evo za danas jedno iskustvo. Saslušajte i razmišljajte o tome kako postižući nešto što želimo, dajući naše preparate, imamo višestruke koristi. Onako kako ja volim da kažem, kolateralna korist. Krenete zbog jednog problema, a rešite nekoliko. E pa na tu temu ovaj slučaj, radi se o mladoj ženi od 35 godina, koja je aloju i ceo naš program počela da koristi zbog ranice na grliću materice, ali je ista ta gospođa bolovala od migrena. Migrene tada nisu bile primarni problem kada smo dali preparate, ali čućete šta smo postigli. Dakle, ranica na grliću materice otkrivena, prilično velika, Papa Nikolau trojka, a to znači prisustvo malignih ćelija. Mlada žena, 35 godina. 4 meseca je koristila klasičnu terapiju bez primene bilo kakvih fitoprograma, bez ikakvog uspeha, čak je došlo do pogoršanja. Znači, povećala se ranica. Tada je saznala za aloju i mi smo predložili gel 3 puta po pola decilitra, Arctic Sea 3 puta 2, Active H 2 puta 1, Lithium 3 puta 1 i Nature's 18 2 puta po 2 tablete. Naravno, usput čaj. Ali kada se požalila i na migrene, onda sam dodala na sve to ginko 2 puta 1 i matični mleč 2 puta 1. I evo šta se dešavalo. Nakon mesec dana migrene su počele da se proređuju. Ranije ih imala izuzetno često, trajale su po 3 dana sa stravičnim glavoboljama, sa povraćanjem i znači svim pratećim teškim i simptomima i znacima gde žena po 3-4 dana nije ustajala iz kreveta i definitivno bila van svih životnih i radnih funkcija. Nakon mesec dana proređuju se i traju kraće, jedan dan sa simptomima koji su daleko blaži, što je bio prvi znak da se sve popravlja i naravno nakon 2 do 3 meseca te glavobolje su skoro prestale. Nakon 4 meseca odlazi kod ginekologa na kontrolu, ranice na grliću materice nema, ni pod kolposkopom, a naravno ni golim okom se ne vidi pod spekulumom, a Papa Nikolau dvojka, znači nema malignih ćelija. U potpunosti je rešen problem. Znači sve to za 4 meseca, a prethodno 4 meseca bukvalno nikakvo poboljšanje. Mislim da ne moram da komentarišem. Hvala. Dobar dan, ja se zovem Mirjana Nedić, po svojoj struci sam dermatovenerolog, dolazim iz Novog Sada. Ovo je sada moment i koristim priliku jer sam od samog svog, od kad znam zapravo za sebe, moj zadatak je misionarstvo, pružiti pomoć i pružiti savet onima koji su oko mene, mojoj kući i mojim saradnicima i korisnicima. Sada je proleće, hvatamo prve kvante fitfotona koje nam šalje sunce. Zaštitimo se, ali kako? Prelazimo iz jednogodišnjeg doba u drugo i naša firma nam je poslužila, pomogla, nudeći nam 5 vitalnih proizvoda.
Uz tih pet vitalnih proizvoda, da bismo zaštitili i pripremili svoju kožu i svoj organizam za pojačane kvantne sunčeve energije, treba dodati još čaj, dodati beta karoten, dodati velike količine C vitamina, dodati naš kalcijum, koji u sebi ima izuzetnu mogućnost i sposobnost da nas zaštiti od alergijskih reakcija koje izazivaju fotoni sunca, i ono što mi je pomogao uvaženi kolega, CardioHealth. Znači, koristimo to preventivno u ovih mesec dana da se zaštitimo i da lakše dočekamo delovanje sunca na nas. A ono što je još potrebno, u svu redovnu svakodnevnu negu, nemojte izaći iz svoga stana, a da preko dnevne kreme na svoje lice ne naprskate emulziju sa faktorom 30 i tek nakon toga stavite šminku. Toliko od mene. Ja vas još jedanput pozdravljam. Neću govoriti iskustvo, vreme nam je već polako ističe, da bi kolege mogle da kažu svoje. Ja samo da vas podsjetim da svakog utorka od 13 do 16 časova i svakog petka od 14 do 16 časova smo ili Bisa ili ja, pored telefona koji možete da pročitate u našem časopisu, da vam pomognemo savetom za ono što vi imate kao pitanje za vas, vašu porodicu i vaše korisnike. Hvala puno. Dobar dan svima, Rozmarin Mirkov, neuropsihijatar iz Zrenjanina, a prvenstveno zadovoljan korisnik ovih naših divnih preparata. Preparati jesu, su divni i jako moćni. Jedan primer, možda sam i pričala, ali epilog priče da je to početak pre 8 godina. Jedan mladi čovek koji ima epilepsiju i bolest pored dva antiepileptika, znači nije pod kontrolom. Inače, živi u Beču, radi u supermarketu, ima 3 do 4 napada mesečno i već je došlo ovako, posao se klimao ili poslodavac nije to mogao da toleriše zbog izostanaka. Tetka koja je znala program je predložila, eto, da rešimo da pomognemo mladiću, i to je to, znači to je ta dvojna, to je pomoćna, znači ti naši lekovi, pored znači lekova koje on koristio, mi smo samo dodali naše ta pomoćna sredstva da koristi redovno, tako sam i rekla. Evo, dan danas, nakon 8 godina, on je zadovoljan korisnik. Naravno, u početku 3 meseca su doze bile veće i nakon 3 meseca on više od tada, znači, nije imao epi napade. Šta koristi? U početku je koristio 2 puta 0,5 žuti gel, 2 mleča, 2 ginka, A beta karotin 3 puta, B12 na drugi dan. I naravno Arctic C, 3 puta po 1. Danas koristi, znači, doze održavanja, on je svestan da pored svojih lekova će koristiti naše preparate ili će napraviti dobro stanje u organizmu i on više napade nema. Sad koristi 0,5-0,3 dnevno jedan gel, 2 A beta kera, 1 mleč, 1 ginko, i naravno B12 na drugi, treći dan. Znači, njemu smo pomogli, on je sačuvao zdravlje, popravio svoje zdravlje i znači ono što je bitno da je sačuvao svoj posao. Dobar dan svima. Ja sam dr. Borovu Jasin, specijalista ginekologije iz Titela, i ispričat ću vam jedno interesantno iskustvo u vezi steriliteta, jer sterilitet je danas jedna od gorućih boljki u Republici Srbiji, u celom svetu, i mislim da će za nekoliko godina mi biti možda na drugom mestu zdravstvene problematike u Republici Srbiji. Naime, radi se o jednom mladom bračnom paru iz Knićanina, jedna divna ženica, zove se Maja, i oni su bili 6 godina u braku, nisu imali dece. Saznali su da se ja bavim prirodnim mogućnostima izlečenja, došli su na konsultaciju i s obzirom da ona nije imala nikakve medicinske intervencije u predelu genitalnih organa, nije bilo potrebno za nekom dodatnom medicinskim ispitivanjem, i mi smo ispitali njenog supruga i ustanovilo se da ima nedostatak sperme, znači da mu je oplodna moć na donjoj granici moći oplodnje, ima oligospermiju 3. stepena. Mi smo predložili da promene način življenja i oni su delimično to uvažili, ali zahvaljujući ovim proizvodima koje ću navesti, rešili su svoj problem. Suprug je pio Forever Freedom 2 Go,
jednu kesicu dnevno, zatim Forever probiotik, jedan probiotik dnevno, A beta kare 3 puta po 2, propolis tablete 3 puta po 2, multimaku 3 puta po 1 i neki put 4 po 1, džinčiju 2 tablete tokom dana i čaj. Supruga je pila Forever Freedom 2 Go, zatim Forever probiotik i Royal Jelly 3 puta dnevno sisala. Dogovorili smo da uradimo analizu spermiograma nakon 3 meseca. Nakon 3 meseca rezultati spermiograma su se poboljšali za jedno 60%. Nastavili smo sa istom ili delimično izmenjenom terapijom u naredna 3 meseca. Oni su sve to ispoštovali i sada je Maja trudna i nosi bebu koja ima 6 meseci u svom stomaku. Ja sam siguran da će se roditi jedno zdravo detence koje će imati izuzetno visok koeficijent inteligencije, jer je naučno potvrđeno ukoliko u toku unutar materičnog života bebi dajemo sve što treba za razvoj njenog sistema, da ta inteligencija može da bude nadprosečna u odnosu na okolinu. Hvala. Dobar dan, ja sam Vesna Petković, dolazim iz Topole. Internista sam. Pošto su moje kolege sve rekle, a vreme je kratko, ja bih vam samo poručila nešto sa kongresa koji je bio o hipertenziji srednje evropske prošle nedelje u Beogradu. Koenzim apsolutno je stav, znači svih kardioloških sekcija Evrope pa i sveta, da se uz statine, to su vam lekovi za snižavanje masnoće u krvi, obavezno daje koenzim Q. Da ne bi sad pričala taj mehanizam kako je loše su delovali statini bez koenzima Q. Tako da imate jednu mogućnost da preporučite svima koji koriste za masnoće, pored toga Abeta Care, Arctic Sea i to. Inače sam godinu dana u ovom programu, od prošlog marta, baš sam donela ovde odluku i mislim da je FLP rešenje za sve. Hvala vam mnogo. Dobar dan, Biljana Đuričković iz Niša. Ja danas neću o bolestima. Za mene je preventiva jako, jako bitna stvar. Čovek koji je preventivno uzeo Clean 9 da bi očistio kompletan organizam, za mene nije zdravo, tvrdi da jeste, a vi prosudite, on ima 150 kg. Dosadile su mu dijete. Zadnjih 20 godina kaže da je krenuo sa dijetama kad imao 120. A posle svih tih raznih dijeta, evo sada ima 150 i to nisam smela da mu pomenem ništa, ali je prihvatio da kompletno očisti organizam. Ono što je interesantno, koristeći naš Clean 9, on ima tri aloje, garciniju, polen i shake, naš dijetalni shake. Na obim struke mu je bio 150, ravno, 150 cm. Jako interesantna stvar je da je već četvrtog dana, baš je temeljno i precizno držao se uputstva, on imao 4,5 cm manji obim struka. Ono što je bilo još interesantnije, da on ta 4 dana nije imao stolicu. A pazite, pio je 3 decilitra aloje dnevno. Još je noću ustajao da popije još malo, da bi ga zasitilo, mada tvrdi da ne osjeća neku preveliku glad. Jutros kad sam dolazila ovde za Beograd, zvonio mi mobilni, pravili smo pauzu na jednoj pumpi, on mi javlja da ima učestale prolivaste stolice i pita može li da popije probiotik i kaže da će produžiti još 9 nedelja jer se izmerio, a meni iznenađenje čeka kad se vratim za Niš. Hvala toliko. Hvala. Zahvaljujem se i vama i samo da kažem par riječi. Zar nije u pravu Rex Mon, predsjednik kompanije Forever Living Productsa, kad kaže nikad se ne umorim od fantastičnih priča koje pričaju ljudi korišćenjem ovih proizvoda. Zar nisu fantastični i znam da je vredelo uopšte i početi. Hvala vam puno, pozdravljam vas i do sljedećeg viđenja.